U posljednje vreme i na Kruševačkim ulicama sve je veći broj električnih trotineta. A kojih pravila se trebaju pridržavati lica koja voze električne trotinete, rekao nam je zamenik predsjednika Saveta za bezbednost saobraćaja grada Kruševca Dragan Blažić. Pa opšta je pojava i možemo da vidimo na terenu da trotineta ima dosta na našim ulicama. To je samo po sebi jedan bezbednostni rizik, upravo iz razloga zato što trotineta nema u podeli motornih vozila i zato što se oni sami po sebi kreću se brzinama do 30 km na sat, imaju mali prečnik točkova, laki su, nemaju nikakvu signalizaciju, ljudi koji voze te trotinete ne koriste zaštitnu opremu i onda u svakom vanrednom događaju koji bi se eventualno desio možemo da zamislimo kakve posledice mogu biti po ljude koji voze trotinete. Tako da ako mogu da dam neki svoj sud o svemu tome, mislim da dok se ta zakonska regulativa ne uskladi i ne propišu prave norme ponašanja trotinetista, da bi to ipak trebalo da se rekreativno vozi na nekim bezbednim mestima, a da se učešće u saobraćaju smanji kako na kolovozu, tako i na pešačkim stazama i trotoarima, jer oni također ugrožavaju i bezbednost pešaka. Poznato je da, nažalost, tokom letnjih meseci kada su aktuelni poljoprivredni radovi, vrlo često se traktoristima dešavaju saobraćajne nezgode. Kakvi su vaši savjeti za njih? Pa što se tiče traktorista, sada imamo visoke temperature tokom dana i onda ljudi uglavnom gledaju da poslove završe rano ujutru ili kasno uveče. Samim tim ulazimo u jedan veliki bezbednostni rizik jer je uvek preporuka da se u svitanje i u sumrak ne voze traktori, ali za to naravno postoje rešenje, postoje zakonske odredbe koje traktoristi moraju da poštuju, a to je da obavezno na zadnjem delu traktora ili priključne mašine imaju tablu za spora vozila i da na najvišoj tački imaju rotaciono svetlo. Na takav način su vidljivi u saobraćaju i smanjuje se mogućnost da dođe do vanrednog događaja. Kada nemamo takav slučaj, obično se saobraćajne nezgode dešavaju na način što vozila naleću na traktore, baš zbog toga što i u ovim vremenskim uslovima ranog jutra i sumraka ne mogu da vide. Takođe, ovo je doba godine kada su veoma aktivni i motoristi, mopedisti i biciklisti. Evo i savete i preporuke i za njih. Mogu da kažem da svi naši vozači automobila moraju da shvate da ulice nisu njihove, da su one namenjene i za motocikliste i bicikliste i mopediste. Takođe, da motociklisti, biciklisti i mopedisti koriste zaštitnu opremu, da imaju garderobu jarkih boja, da koriste full face kacigu kako bi u slučaju vanrednog događaja zaštitili prvenstveno sebe i drugi učesnike u saobraćaju. Savet za bezbednost saobraćaja grada Kruševca veoma često tokom godine organizuje različite akcije i edukacije kako bi se povećala bezbednost u saobraćaju i samim tim smanjio broj saobraćajnih nezgoda.